Ono što nam je danas bio prevashodni cilj, a to je da u narednih dan ili dva obezbedimo dodatna mesta za Beograd prevashodno, jer tu imamo najveći problem. I napravili smo nekih 500 mesta za Beograd za vikend. Imamo rezervu, a to su Banja Selters u Mladenovcu i Banja Koviljača u Loznici, koja će ući sa svojim kapacitetima u roku od dan-dva. Prošli smo još jednom sve bolnice u celoj Srbiji, obezbedili dodatne kapacitete i ja se samo nadam da građani Srbije mogu da primete kolike napore ulažemo i šta radimo da obezbedimo da svakom pacijentu kome je neophodna pomoć da mu je pružimo. I nadam se da će razumeti i da će pokušati da nam pomogu. Znate sami kako mogu da nam pomognu, to je da se odreknu nekih svojih, privremeno da se odreknu nekih svojih navika koje su sada problematične i koje služe za širenje virusa. Ne želim da se ponavljam, mislim da smo sve rekli, da je svima sve jasno i da više nije vreme za priče, nego moramo pokažemo delima i radom, ako želimo da ostvarimo rezultat i da se izborimo sa koronom. Rekordan broj pregleda, rekordan broj prijema. Ono što je ušlo, ušlo je medicina rada, ulazi reumatologija večeras od 19 časova, sa dodatnim kapacitetima, klinički centar traži rešenje koje će još klinika da se pretvori u COVID sistem, pošto smo zaključili da dermatovenerologija ne može u ovom momentu da pređe na taj sistem, naćemo tu dodatne kapacitete. Morate znati da su nam veliki problem pacijenti koji idu na dijalizu, moramo da obezbedimo za njih kapacitete i gledamo da sve ono što je, može da se otpusti da ide kući ovim postojećim bolnicama, da ide. Tako da, bukvalno situaciju pratimo iz sata u sat i pokušavamo da nađemo dovoljno mesta. Ne radi se da je sistem pred pucanjem, rekao sam da je prebukiran sistem. Ono što sam malo pre rekao, to je da smo našli dodatnih 500 mesta za Beograd. Rekao sam da smo otvorili medicinu rada, da otvaramo večeras u 19 časova reumatologiju i da smo našli slobodna mesta gde imamo otpuste u bolnicama. Podsjetit ću vas, to su Dragiša Mišović, Bežanijska Kosa, KBC Zvezdara, KBC Zemun, Pančevačka bolnica, infektivna klinika, to su sve mesta, odnosno ustanove gde tražimo dodatne kapacitete za prijem pacijenata. Mi smo trenutno u donošenju odluke za nove mere. Imamo i od juče predloge za nove mere i bukvalno u roku od dan ili dva ćemo izaći sa novim stavom. Na osnovu situacije koja se dešava. Pa to nije moja odluka ili samo nas, to mora da bude zajednička odluka. Svih ljudi iz kriznog štaba. A prevashodno slušamo struku, kao što znate. Oni ono što nam predlože, mislimo da ćemo to i usvojiti. Ne mislim, sigurno, zato su i tu.